Pozdrav svima, danas nastavljamo Variety, ja sam Zobra i prva epizoda je u deskripciji ako je niste pogledali. Uglavnom, na ovoj mapi smo se zaglavili prošli put, ovo je dropper i postoje dve solucije, znači gledao sam walkthrough. Prva je da padnemo u lavo, a druga je da uradimo neki parkour koji ide ovuda pa nešto skroz okolo. Ali ja bih radio da uradimo ovu lavu, tako da samo treba skočimo ovdje dole. I samo ovo je trebalo da uradimo. Jer kad vi padnete u ovaj sloj lave, ne dobijete damage očigledno, tako da upravo smo prešli prvi nivo. Uglavnom u prošloj epizodi sam zaboravio da pređem ove mape, to jest nisam znao kako se prelazi, tako da sam odlučio danas da ih pređemo. I gledao sam tutorial, jel te, pošto uopšte nisam znao kako da pređem. I dosta je teško, zato što, dobro, ovdje je bilo za malo sad, ali morate baš da pogodite tačno mesto. Nemoj da se nerviram opet. To je to, idemo bre. Nemojte sikirati, nije ova cijela epizoda dropper, zato što samo bukvalno treba pređemo još ovih dva nivoa. I to je to. Uglavnom ljudi, dobrodošli u novu epizodu ovog Variety-a. Znači, ipak nisam uspio da pređem onaj posljednji nivo dropera, tako da ne znam zašto, jednostavno neće. Tako da, ajmo danas da radimo nešto drugačije, recimo combat. Tako da idemo u combat area, malo da se borimo sa kravama. Ok, na svakom nivou ima 13 nivoa i svaki nivo će da nam da neke posebne stvari kako bismo mogli da pređemo naredni nivo. Tako da ajmo da napravimo ovdje crafting table, da napravimo mač pa da možemo da bijemo ove krave. Zapravo ovdje sam već imao mačeve, lol. Što li sam pravio mačeve kad sam već imao? A, moraš da dobiješ 15 ledera da bi prošao u sljedeći nivo. Nice, ovo mi se sviđa. Ok, fali mi još 3 ledera. Izvinite kravice, ali moram da skoljem. Ok, 15 ledera, sada! Ej, otključio mi se novi level, idemo bre. Šta ovdje imam? Stone sword, nice. Pretpostavljam da ovdje treba skupljamo rotten flesh, tako da... Ajde. Mrš! Mada sam očekivao da ću da se borim baš ono protiv nekoga, a ne... Ovako nekako bez veze. Ali dobro. Majde, malo glupa napravljena igrica jer je u survivalu, tako da ja bukvalno mogu da slojim, da napravim pickaxe i da slojim. Ok, za sljedeći nivo je potrebno 15 rotten flashova, tako da još 4 nam fali, stavio sam gore 11. I ne sam znao da ovdje možete se sakrijete i zombi ne mogu da dođu do vas. E, ipak možda dođe ovaj mali zombi. Ajde, zombi, ustvori se! To je to, možemo da idemo na sljedeći nivo. Ajde da pokupim samo ovu hranu. Tako da, evo ga, još 4 rotten flasha. To je to, novi level, idemo. Pauci. Haha, koristim shield protiv vas. Jeste vidjeli onaj novi combat update što dolazi? Deluje mnogo cool. Bacili su bukvalno taj četvrti combat update, tako da vjerojatno 1.16 će da ubaci taj combat. Ono, pretpostavljam, nisam siguran. Ok, za sljedeći nivo nam je potrebno da ubijemo ovog pauka. Malo nervira što je tako gore otišao. Sljedeći su skeletoni, oni će budu zeznuti. 15 stringova, imamo 8, znači fali nam još 7 komada. Nisam ne vidio šta je u chestu ima. Supa i bow. Ok, iako supa nam baš ne treba, ali ajde. Ali ovo nam treba, ovo je full. Dobili smo iron mač i dobili smo chestplate. To je tu, to je super, ostavit ćemo ovo sa strane, uzet ćemo još jedan iron mač. I supice ćemo da ostavimo, ovo mi ne treba. I dobili smo chainmail. Ej, pauče, vidi, dobio sam chainmail. Ajde, beži, beži da. Bottle of enchanting. Mogu da se začaram. Ok, imam samo šta mogu da začaram. Imam power 1, mogu na bow da stavim. Ej, sad mi treba još strela. Pošto, čime da pucam ovaj skeleton na dozgo. I to je to, možemo da idemo na sljedeći nivo. Ajde da pokupimo još i ovu hranu i... O ne, to mi je daj. Idemo na sljedeći nivo, da ispečemo još ovih 8 komada. Brš. E, sad će skeleton da budu zeznuti. Jer ima ovdje strela, mora da ima strele. O, ima diamond čizmice. Vidi, puci se između sebe, nice. To, samo se vi pucite između sebe, ja ću da pobegnem. Gledaj koji rat je nastao ovdje. Koga ste vi našli, bre, ajde bešte od mene. Imam 3 srca. 3 srca, ne. Ne, srce, šta treba ovdje, 15. Kostiju, imam 9. Gledaj mi na što ličim. Golden apple i strele smo dobili, nice. Na ovom nivou nismo ni stigli da ispečemo ništa, pošto skeletoni su me već napali, tako da protection 1.
Mrš, ne idemo, Protection 1 i Protection 1 i Instant Damage 2. Ajmo da stavimo ovaj Protection na chestplate. U stvari ne, ajmo je na čizme, pošto ne vjerujem da ću dobijem neke bolje čizme. Što se tiče chestplate-a možda i dobijemo neki bolji, ali nisam siguran, tako da za sada smo se začarali dobro. Idemo dalje. O, ovdje su creeperi. Oh oh. Ne, uništio mi je gunpowder. Okej, okay, diamond helmet. Cool. Gore su slajmovi, koliko čujem. Ne znam kako su slajmovi opasniji od creepera, ali aj dobro. Fire protection, protection 2. I blaze powder. Oh, oh my god. Knockback 2. To možemo na maš da stavimo. Za malo. Za malo da me ubije. Aj, priđi. Priđi bre, priđi. Imamo samo jedan gunpowder. Vjerojatno mi treba 15. Da. Ovdje ćemo da ostanemo dugo. Tek sam sad provalio da meni ne treba uopšte ovoliko shieldova i toga. Jer se ništa ne lomi. Ne, creeper. A daj, treba mi gunpowder. Ajde, mrš dole na svoj nivo, idite. Nemojte se penjati na moj nivo. U stvari, mogu bi da napravim sad... Da napravim pickaxe i da slojim onaj dole. Moram da slojim onaj donji. Ove skeletone moramo da naučimo pameti. Iako mi možda trebaju strele, pa nije možda trebalo da ubijamo. Ha! Nije trebalo da uništimo ovo. Trebaju mi strele. Da bi se više sponovalo ovih burazera, mora da prekrijemo ovo. Ajde, beži tamo, ne! Beži tamo. Osjećam da gori imaš 60 slajmova! Ovo je najteži nivo do sad. Ne zato što su creeperi teški za ubijanje, nego zato što ne mogu da ih ubijem. Ispekao sam 24 ovoga. Čovječ, ovaj nivo traje 3 puta duže od prethodnika. Ajde. Ok, ovaj deo ću malo da isečem, pošto ovo traje previše dugo. Tako da, kad skupim sve, javit ću se nazad. Ok, evo me nazad. Konačno imam još 14 ovih komada, tako da da prebacim to sve odmah u hopper. I da otključamo sljedeći nivo. Ja verujem da ću sljedeći da pređem za sekundu. A ovo su magme. Ajde, bešte magme od mene. Ja verujem da ću ovo da pređem jako brzo, pošto vidi koliko se njih nakotilo ovdje. Gle šta ih je. Gledaj ovo. Možda čak i sljedeći pređem isto ovako brzo. Pošto ja mislim da ovdje sad treba da skupim 15 ovih komada. A to se dobije iz ovih srednjih. Vidi što se udara, Alo bre. Ej, pa mogu creepera da dovedem. To je sjajno. Creeperu, dođi vamo. Dođi vamo creeperu. Sad će creeper da mi ubija magme. Nice. Ajde creeperu. Ovo je mnogo cool. Moram da priznam da se ovoga ne dobije baš koliko sam ja mislio da će se dobije. Nije, evo, sad tek... Ne. Srce i po. Okej, i creeperi dolaze. Pa imali šta bolje. Teo bih da čuvam ove golden jabuke za nekog sljedećeg moba, tako da... Ovdje bre, beži od mene. Beži! Oh my god! Oh my god! Srce imam! Beži, to mi treba i to mi treba. Ne! What? Gore su pigmeni. Okej, uspjeli smo da ubijemo sve magme. Što je sjajno. Ali i dalje imamo samo 10 ovih, treba na 15. Odijemo, creeperu, dođi vam. Imam posao za tebe. Ma daj, nijedan mi nije dropo. Gledaj, nijedan mi nije dropo. Creeperu, dođi vam. Creeperi, dođi vam. Gledajte ovo, vidite ovu gamad. Dođi. Dobre. Tako je bre. Nice. Ok, fali nam još 4 magma krema. Ajde vidimo šta ima u chestu. Regeneration, 2 potiona, dobro. Infinity knjigu, to je dobro. To je dobro za strele. To ćemo zapravo staviti odmah na bow. Tako je bre. O, diamond pantalonice, to je to. Drago mi je što ih nisam enchantao do sad. Ovdje, mrš. Još 2 magma kreme. Vidi ovo. Bum! Ne moram ja da se mučim, creeper će umjesto mene. To je to. Čekaj, creepera se spawna nešto. Čekaj malo, stani. Evo, sad će. Polako. Evo ga, to. Pucaj! To je to. Ok, možemo da idemo odavde. Imamo 16 komada ovoga, moramo da bežimo. Otvori! To je to, idemo dalje. E sad!
Ovo su pigmeni, oni neće da me diraju dok ja njih ne dernem. Tako, daj da uzemo chestplate prvo. Sad smo full diamond. Dobro, ima li još neki chest? Ima ovaj. Iri gen. Ha, ha, ha. Ovo nije trebalo da uradim. O, mora da ih bijem kroz ovo. Aaaa! Creeper mi je došao ovdje. Okej. E sad imamo, imam 15 golden nuggeta, ja se radim da je to to. 10 mi treba samo. Ja prešao, ej. Okej, idemo dalje. Blazovi, najteži do sad ja mislim. Ne, ovdje nisu blazovi. Jeste, ovdje su blazovi. A sljedeće su veštice. Damn! Oooo, regen. Regen. Vidiš šta je blazo? A ne ne ne, fire protection mi treba. Treba mi fire protection. Treba mi fire protection i stavit ću ga na chestplate. Nisam mislio pigmene, ne! Ne, nisam mislio pigmene da roknem. Slučajno je bilo. Ne, nisam mislio pigmene, bežite od mene, mrš! Ne! Okej, svi su mi dropali po štapić, to je fenomenalno. Mač, imao je bolji mač, aaa! Flame, flame, okej, to mi ne treba ništa. To možda stavimo na knjigu, taj flame. Na bow. Ovdje je mrš, blizovi, glupi, bežite od mene. To, tako je, da ne moram se mučim. Hvala pigmenu što si mi pomogao. Ja nisam spreman, idemo dalje. Sad će mi bacaju po uši na ove veštice. Gledaj. A daaaaj. Ne, mrš. Gledaj, ubit će me. Gotov sam. Gledaj, gledaj, gledaj. Ubila me veštica. Okej, izgleda da samo možemo da nastavimo gdje smo stali. Dobro je, dobro je, ne počemo i... Ne krećemo iz početka. Okej. Ne, opet me ubila veštica. Ne, prejake su veštice. Kad ih imam puno, baš su jake. Gdje su te pigmeni, bre, braćo moja? A o, kako si stigao da me pogodiš? Mrš. Ne, pigmeni. Ne, ne, pigmeni. Ne, pigmeni. Ne, i pigmeni sad. Jao, brate, mili. Gotov sam, gotov sam, gotov sam. Ne, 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 a, ne. A daj. Nemoj da se mi gađali. Nemoj da se... Ne, da me gađaš. Šta mi treba? Dva šećera, to je to. Otključio sam. E, sada idemo. Pigmen. Ovo je ne pigmene, nego skeletone. Wither skeletone. Oni su onako malo prostiji, pošto te ne gađaju strelama. Ali kad te pogode, pogode te jako. E, dropa mi je glavu, ladno. Ne, pigmeni, ne, pigmeni. Ne, nisam mislio pigmene da napadem. Ma to je slučajno bilo, ej. Opušteno, sve u redu, ej. Okej, idemo, koliko mi treba uopšte uglja da bi se popeo? 5. Ja imam dovoljno. Ali ja vidim šta je u chestu. Protection 3, to bi ja da uzem. To bi ja da uzem. Fire protection 2, to mi isto će, to će 100% raditi. I blast protection. Okej, skupili smo 7 komada, neću uništavati ovaj spawner, pošto su endermani moja braća. To ne moramo da sklanjamo. Sharpness 2, ovdje imamo protection 4, opa. What, ovdje je kraj. A, ovdje je kraj, treba da ubijemo vitera očigledno. I već imam još dve glave, mogu da napravim još jednog vitera. I treba da stavim nether star da bi pobedio ovo. Okej, ajde uzet ću ovu moju glavicu. Okej. Okej, idemo malo dole da se odmorimo. Da popijem regen. Dođi na mač. Dođi na mač, bre, dođi. Ajde, da pojedemo jabukicu. Bre, mrš. To je to. Idemo, bre. Ajmo da stavimo nether star i otvorio mi se prolaz. Jej, dobili smo trofej. Combat trofej. I evo ga, otključali smo ovo konačno. Uglavnom ljudi, ako želite da pređemo ostale, bacite like na ovom klipu. Vidimo se ponovno u nekom od narednih klipova, a sada šta? Subscribe!